prijatelj kanala, Gramno. Ajmo vamo kod ovog silosa, jel više ovo malo se oce? Pogledaj mene da idem. Da, vidim sad. Kod ovog silosa i to, brate, idemo tu. Da, vidim. Ide još jedan lik odmah desno od mene. Isletit će pre. Morat ćemo sa njim da se šoketamo. Nema veze, tu sam i ja. A ne vidim da je sleteo. Ej, pada, tek iznad tebe su dvojice, sam da znaš. Sam naći pljucu i odmah izlazimo za njima, ganjamo. To. Ja sam našao uzi odmah. Ja sam našao ništa. Dođi vamo kod mene. Tu je jedan kod mene, ja mislim. Znaš sam Red Bull, brate. A koliko mu treba da pokupi kad ne je... A, 100 godina. Mislim da neko ušao u moju kuću i puca me, brate. Ne puca te. To sam ja sam da znaš, ulazim sad. Dobro je, neće mi pokupi ni Red Bull. Puca me šupak. Ne puca tebe. Ovdje su, ovdje su. I stiži u tovu malu kuću, a? Kako je dobar? Ko je dobar? Uzi. Eto ti ga tu je van. Uštam da tražim nešto, nema nigde ništa. Isuste, kako je dobra pljuška. Jesi ga ubio? Četvrtka, oba dvojići. Ovog sam ubio s uzem i onda uzeo njegovu pušku. Ovaj me ganio stavom i ja ga ubio s četvrtka. Evo daš što me marvu, brate, sad mi ga duvaju. Ili ima još neko ovdje? Olo to. Ima municije tu kakve. Ništa, brate. Da, kalaš od revolver. Kakvi ništa. Evo ga airdrop. Da, ajde, pa da smo safe, jesmo, ajde sad ću ja gledat. Sad kad baci ovdje iznad nas, gledaj sad. A da sam. Gledaj sad. To ti user. Gledaj sad. Glava, ajde. Ne može iznad nas, može sam baciti ispred nas. Evo ga lik, lik, jedi jedan. Gde? Aaaa, uđe me. Ubio me, aaa, fuck. Gde? S koje strane? Tu, iza mene. Fičko, ti ćeš mog Miku. Ali s tvoje strane će te doći, tu gdje je skočio još jedan, sam da znaš. E, steće doći. Čujem ga gore. Unutra je u kući, brate. Da, evo ga, s ove strane, evo ga! Aaa, pa ispogađao sam ga mamom u njegovu. A rekao sam ti da tu zašto nisi odmah okrenio. Ja sam mislio da je unutra, brate, ja gledam u kuću, još pucam u prozor, brate. Ja kažem, evo ga, bože, ti... Ej, jebi ga. Dok si ja okrenuo, on već... Koliko mi je zanimljivo ovako, kad iskučimo, brate, u neko selo, nego tamo po onoj zgradi, kad idem, brate, smorim se živ. Hoćemo ove ruševine skočiti. Koje ruševine? Ove lijevo, ispod nas. Ne vidim. Ajde skoči. Onoj kamenolom? Iskoči. Evo, iskočio sam, gde? Idemo tu u te ruševine. Vidiš gde ja idem. Aha, vidim, da, okej, ajde. Šta ima tamo? Ovo ima loot, ima crkva. E, iste crkve sam ih ja ubio snajperom, tu si imao tako 13-14 kilo. Pada još jedan. Da, vidim ga. Ovdje nikad nisam bio, baš mi deluje cool. Samo da... Brate, zaglavio mi se pada, brate. Evo, poginao sam, maltene, ušao lik, uzao pištolj, neee! Čeka me, jel možda dođeš da me spaseš, brate? Pa, nemam ni ja puške nikakve još. Pucam još upak.
Ne, ubio me! Niko! A nemam nikakve puške. Samo pištolj i gotovo, bubro sam. Kako je lik pao tu, ja nisam, brate, kakva glupost. Evo ti ga, pucate, evo gotovo se, produci ga. Jel to laga, a? Da, pa viš kako laga. Pa iskočili smo odmah, ne treba odmah da iskačemo, treba čekati dosta, brate. Da viš... Uvijek kad iskočimo odmah nam laga, brate, pa da. Ja njega utaram, me svidio, ja njega utaram, a ne utaram ga, svidio sad. Treba da čekamo kraj, brate, mape i onda da iskačemo, na početku uvijek laguje, brate, i prošli put sam se ovako zajebalo. Sam da poprave to i... Ja mislim da i dalje ova igrica vrijedi 30 eura, mislim toliko je zanimljivo, ali kad vidimo ovako ovo, naš, divciram. Dođi ti da ostaviš loš review na Steam. Pa to, da. E baš to. Double kill čamcu. Bro. Finio ih 7-16. A pazi, gde nam je mapa, brate, ono na skroz drugom kraju sveta. Ma boli me, imamo čamac, možemo doći okolo. Ajde. Znači, odmah krenuti. Ajde, evo me na čamac. Ajde dolazi, ajde dolazi. Dođe. Tižem najbržim putem do obale. Daj, daš malo nešto lutat ovdje. Pa daj, ili idemo ili si lutaš? Ali kako ću? Šta ti treba, ja ću ti dati. Torba, bovo. Neko ide kolima ovuda, brate. Ne veze, naću torbu, vidi, niš nije lutano ovdje. Evo, painkiller i Red Bull, šta? Evo ga buggy, naš sam ga. A jebeš buggy, ja imam broda. Ko ćemo, idemo brodom, a? Ajde, idemo brodom. Ili ćemo buggy, šta hoćeš? Ja bi brodom, nikad se nisam vozio brodom. Ili idemo buggy, šta ćeš, ajde. A, idemo brodom. Ajde. Samo meni treba SNT uvijek. A mi moramo brodom skroz okolo, brate, znači moramo da krenemo odmah. A neka, odmah, dajmo, idemo odmah. Zaleti se bahim uvodu do tamo i... Evo, zaleteo sam se, ali tebe nema nigde, brate. Kako me nema, ja ću pri tebe doći. A, ja već tu. Kako si tu, vidi sam, vidi gdje je brod. Viš gdje sam je kupio, pogledaj gdje sam je kupio, na pol mora, tamo negdje. Jel može buggy da pliva? Znači kad lijepo radi igri, može sam se zaleti. Brate, idem po morskom dnu. Tam vozi. Ovu ćemo realno pobediti, znači mi dok odemo skroz okolo do mora... Poveća se svi. A ja vidim, ti plivaš da broda. Da, ja plivam. Da, ja sam mogu stići pre tebe onda i otići bez tebe i spaliti te. Pa da, ili ćemo otići na tamo ostrov gore, pogledaj na čošku mapu. Pa umrećemo ja mislim, brate. Znači prvo će nas tamo ubiti, pa onda. Da, zajebam se. Jel to na ostrovo gdje mi počinjemo game? Ne znam, ne verujem, brate. Ne bi, ne bi bilo na mapi, brate. Da vidim mi mora, ovdje prvi put u životu, mislim da ću ovdje sad ići jednom više nikad u ovoj igrici. Idem da vidim šta ima dole u, kako se roni? Go vidi, vidi šta ima, jel lutova. A, zaboravio sam, mislim da je... Pozarali šepot. E, mislim da je V. A nije V. A je V. Prvo lice, onda zaradiš. Eto, ja sam već došao, ja ću prvo njih lutat, pa ću pal broj. Ajde, lutaj ih. Ostavi nešto i meni, nešto za healovanje, to bi treba. A ne znam, su oni što uzeli, su samo uzeli broj i utek. A, medkit, oh, backpack. Ma ko da zna šta mi treba? Tiko. Još minuta i po, dobro se rekao, moramo ići oko, a stićemo, ajde. I ovaj nije imao ništa. Aj, jebate, ništa. Mogu ti dati pištolj ako hoćeš. Aj, čujem. Ja nemam ni pancir, ništa, brate. Aj, uživaj. Nek te pojede morski psi, ode ja. Ja ne mogu da pucam iz vode, a? Evo jes. Gle, koje parkiranje, sam za tebe. Ajde, sjedaj. Daj, evo, ajde, teraj. Upala nam je voda u čamac, brate. Gdje idemo, s ove strane? Ne, s te, s druge. Gore, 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 gore. Pa ne, gore idemo. Pa nećeš, brate, pa vi... Kako ćeš ovdje ispod... Ajde, dobro, ajde, gore, ajde. Viš gdje je mapa gore, brate, u onih George Pool. A onda ćemo ovdje tu ostrovu vidjeti isto. Pa ćemo navratiti tamo, nema što ima. Pa ja ne bi, baš imamo 50 sekundi ima da nas ubije, nećemo ni stići gore. Prije bi došli odavde nego od tamo. Mi ćemo tako i izginuti u ovom čamcu. Ja ću tebe pošušati. Ti si rekao gore, ja sam ti još dole. Pogledaj, dole kad još prošao bi ovo, prošao bi moju su došli. A i ne bi nas stigao tu. Pogledaj sad gdje je tu.
slušao sam tebe, znači idem na tvoju, slušao tebe. Da ne kažeš da te ne čekam, ko se sve. Aj, dobro, ajde. Aj, idemo dole. Ma gotovo je sad, sad sam već ovaj. E, ideš pravo na ostrvo neko. A ne, tamo ima jedan krug. Jel ide brzo ovaj čamac ili je sport? Daj nitro, stisni nitro. A je, stišćem, ne ide. Hoćemo imati godina, a? A u, već pola prazan, brate, to nismo razmišljali. A, da mi se isti ovaj. Ajde. Pa je, viš to je ono, onaj otok odakle počinjemo, ali viš? Da, jes. Jebote, čamac već pola prazan, brate. Trebali smo poneti goriva. Baš. Ajde, sjedaj. Pa ne mogu još. A dobro, ako nas uhvati tu... Evo ga, krenuo je, brate. Jel imaš nešto da se healaš? Imam. Ja nemam ništa. Imam painkiller, jedan je drink. Stići ćemo čim... Nemoj tvoj bila ideja. Čim prođemo ovu okuku, to je to, na sigurno smo, naš. Da, da, ovo je tvoj bila ideja da idemo ovako. Jesi siguran da ideš između ova dva sranja? Pa jes. A dobro, ovaj prvi ne udara to, ovaj kruk, tako da imamo šans. Ma proći ćemo ga za dlaku, brate, tačno sam ja to iskalkulisao. Pa da... Još ja onako idem tam, kaš ne, gdje ćeš tamo? Pa brutalno izgleda ova animacija, brate, gledaj kako brutalno izgleda. Zamisli sad sretnemo još neko koji ide čamcem i nestalo mu goriva. Pa da... Gledaj sad drugi čamac da nađemo, opet jedno ga bagi tamo na obali. Gdje bagi? Hoćeš da bagi vidimo? Pa ne vredi, vidimo još dok imamo goriva, brate, pa ćemo onda vidjeti nam. Nema već, ajde, dobro. Među ovdje nisam nikad bio. Baš je lijepa plaža, moramo doći nekada se kupalo. Baš bo. Pogledaj ovo dole. Punj mor. Dobro je, dobro je, ovdje ćemo nekako presjećak, idemo ovako. Goriva, ima još nešta? Ima još za kilometar, ono. Pa pogledaj. Ako vidiš neki bagi... Eno, spavno se auto. Eno ga, vidim. Spavno se to sad. Uzimamo taj auto i izbjeramo. Samo mu ostane. Hajde, izlazi. I ujebujte, trti kroz bunje sve. Stićemo ovom ulicom, ja mislim. Pa stižemo. Ili šta ti misliš? Pa stižemo, ne udara ovo jako prvi ovaj. Daj meni malo da ja vozim, brate, smorio sam se. Daj, ajde, skoč, jer je bitno. Sedi nazad, bre, ko gospodin. Ajde. Ajde. Bravo, dobro. Ne brini ništa. To sam te zezo. Ajde, nitro. Shift na sene. Shiftam. Ne brini ništa, puška je zakočena. Ljudi, ovdje nikad nisam išao ovom. Nija, isto, brate, nikad u životu nisam iskočio ovdje. Samo što samo držiš taj šik nitru, nemoj da ga pustiš. Pa će nas tići krugo, ono. Ma pobegli smo mu, brate. Nemoj puno skrenati, ma nismo baš. Brže idemo asfaltom. Ako pogrešno, dobro, ako pogrešno skreneš... Još jedan auto ispred nas se spavljuje, svi bio. A, vidim. A mislim da je bio tu, ali se pojavljuje tek sad kao. I ovo desno, kako strašno, to nikad ne završim, nije. Baš je lijep kraj ovaj, brate, za vožnju, bilo se gledaj, jo. Mi ćemo na hrepu biti opet onak, oni umrli sami, a ja ne vjerujem. Mi pobjedio, nismo nikog umrli. A dobro, ja sam ono dvojicu da im uzmem onaj brož, što nam je trebao. Sad u ovom severnom, brate, ovdje očekuj da idem okolo nekud ili baš, eno ga bagi onaj, jo. Pa samo ravno, detek, ne uđemo. Kratili smo i muke, jo. Idem plažom, brate, neću u grad. Pa ići. U grad ne možemo ići, jel, u grad će sad potrebiti. Izrokat će nas, a? Pa neće nas izrokat, nego ne mogu više biti oni u grad, moraju se micati. Sad kad uđeš ovdje, u safe ćemo biti. Sad smo u safe. Možemo lutat ovu kuću, ako se sad, lijevo. Ajde. Sigurno nikom nema, mogu se klati. Ali pravi se ko da ima neko, što ću. Dobro. Pravi se ko da je neko ima.
Tako ti vidiš. Promijenila se map update za 2 minute, 2,5 sekunde. Da, moramo, krećemo, a? Hoćemo džipom ili da vatamo bagi, a? Pa... Imamo čamca. Da, da se ne možemo. Pa, džipom ćemo, ili ćemo bagi? Pedro. E, puca! Ja vozim, a mrtav sam, brate. Dođe me healuješ ovamo. Dođe me healuješ, Miko. Ja se zapucam, ej Miko, umreću ti. Ubio sam dvojicu. Bravo, dolazi, ajde da me healuješ. Moram sam ih ubiti, moram sam ih ubiti. Dobro, da, dobro, okej. Okay. Ja vozim, a brde, umirem. Kako? Ne mogu. A i vamo s podnje strane. Ne mogu te. Ja ne mogu. A kako ne mogu na F? A možeš voziti? Da, mogu. Daj, šta koji iđao, brate. Ubagala se. Tek da udarim u drvo, možda me izbaci iz auta. Ne, ubit ću se onda, još više. Ne, čekaj. Tek stojim u mestu, ne vredi mi. Probaj da uđeš, pa onda, ili? Evo, drive. Drive, jer mene stavio ovdje. Daj, ej, brate. Vidi. A mrzim ovu igru, zašto mi ovo radiš, igro glupa? Treba sam pobedim ovu partiju opet. A, sranje. Ja ne vjerujem šta se desilo. Kako je smiješno sad bilo? Šta mi radi ova igra, brate, ne vjerujem. Ali dobro, aj makar gas masku sad ima. Ja ne vjerujem, ja znam kako ti voziš, Bog, gdje mi jasno kužiš. Ono, ja ovo ubio, ovo si uzjebo, ne znam odakle ga pucam, ne znam gdje će se sakriti. Okreću se kod drve, taj ubijem i njega. Oni su došli ovom dačijom, a? A da, ovdje sam iskinio više, evo ovdje. 4 kila za sad, one u brodu i ovdje ovdje. A joo, vidi šta imaju svega, to već. Ja bih volao da mi igra nije zajebala i prevarila i. Kako me ne voli, brati. Znam da sam bolji igrač i onda. Ali su se nakupili ovi, bajamo. O, bili su tu vjerojatno u gradu. Realno, u ovoj igri mnogo bolje lutati druge, brate, nego ići iskupljati sve. Ma da, pobiješ nekog i lutaš ga i čao. Moram krenut, Bog, tu vatit će me ovo. Uzmi njihovu dačiju, džip je sjeban. O, je to, kako bi volao da se vozim sad s tobom, brate, tu da krstarim u šumu. Ajde! A, u srčino, brate. Ma da, idem, što koga šiš. A oni su tu u ovoj bazi 100%. Ma da, brate, garant stoji gore i jedan ko ja onda kad sam rešto ono. A ja ko luđak ide po... Ko ono, ba sam budala, ali nema vez. Gledaj sad ovaj se nekak se igra. Eto. Ajde vidim. Ja bi već bio s dačijom ispod njega, uzo ga i bego. Pucaju se na planini tamo. Pokaže Čiko kak server pir. Ajde. Ajde Čiko. Uopšte neće posumnjati otkud ta dačija tu. Kako si sve mislio i iskalkulisao, majstore. Gledaj se kak puca. A zašto nisi išao autom jebeno? Pa nemam pojma. Majstor taktike, majstor Mika, veliki mag. Jao. Bacim bombu. Vratila se! Ja, puci pušku. Ej, odmah, jebi ga. Treba si odmah, ti si posle bacao, znači jednu odmah na početku dok oni traže zakon naš. Ne, da sam ja čekao tamo, ono zbunja bi došli, ja bih ubio. Da si ti, brate, odmah luto i bego, autom, ti bi već na konju bio. Ej, to su kao. Majstor taktike, stavio auto pored sebe i ustoji u zbunu kao. A nije, pa ti kada, ne, pa to je još bolja, tako oni bi rekli, ba, de, nije tu sigurno niko. Ava kao, de će biti tu, brate, nema sile. Tu je auto.